Prvo su pale teške reči, onda su nasrnuli. Predrag Lazić Pec i Filip Car žestoko su zaratili, te Lazić izrekao niz brutalnih uvreda na njegov račun. Ja ću tebe da jem mater, vidjet ćeš, rekao je Peca. A da, kreni samo da te vidim, kazao je Car. Vidjet ćeš da hoću, samo čekaj, dođi vamo, p jedna mala, rekao je Peca. P mala, dodao je Car. Detaljnije na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.